Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da puštamo možasne patke se kupaju zbog parenja. Puštam ih da se pare, ali su možasne patke pronele. Ovdje imate jednu sliku gnezda. Uglavnom, sada ima 10 jaja, ali tu sam sliku slikao pre par dana. I zato je starija, uglavnom evo ih one ovdje. Nisu bile dosta napolju, mislim nedelju dana, tako nešto. Sad ćemo ih istarati. Ima 4 nova jaja, mislim 2 nova jajca. Jako su srećni. I ova patka je rešila rep, to znači da će uskoro da se nalegne. Ta patka bi trebalo, da. To mi je drago. Sada ćemo ih doterati da vide ovdje gdje treba da se kupaju. Uglavnom one će sad krenuti odmah da uskaču. Kao što vidite. Ovaj mlađi patak je do sad nju gazio. Ne znam da li će ponovo, ali nadam se da će se gaziti. Tako da da. Patak je suviše debao da bih letao, ali to ne može da shvati. Eno je patka papa, ona uvijek tu dođe kada se neko kupa iz nekog razloga, ali dobro, neka je. Ovo je konverzacija. Skriveni jezik možusnih pataka. Ona tamo uživa gore na krovu. Bitno mi je da se pare ona patka i da se pare ova patka. Zato što njih dve nose gore na jednom mjestu. Pokazat ću možda poslije.
Vidno mi je, znači, da su njih dve pare. Mislim, s patkom bilo koji. Želim da nabavim i bijele mažusne i brown. Tako da da, verovatno ću uskoristiti neke od tih boja, mada za ništa neću da budem siguran. Trenutno. Ovaj bi sad trebao da uđe i da se pari sa njom, ne znam da li je dovoljno pametan. Ovih dana je bio jako velik minus. Patke jesu nosile, ali ne znam da li su se parile. Ostalo. Ona patka je maltene još pače, to se vidi. Možda i zadena, sad ću vam reći, pre neka 4 mjeseca, ajde recimo. Evo, ova patka je izašla, to ne znam koliko dobro. Ti će sad ostale. Mokre do guše. Treba da se pari s patkom, ali nije. Ja se samo plašim, ne znam. Ova još gore čami, boli nju uva. Gleda da li da siđe, da li ne. Jel ako nju bude nagazio patak, ja gubim veru u život. Radim se. Kupujemo staro gvožđe, stare akumulatore i tako dalje. Ajde. Eksperiment broj 1. Eksperiment broj 1 propao. Pokušao sam da uteram ove patke kod njih, ali ovo je opet ušlo. Ajde te, gazite se, molim vas. Napolju je hladno. Ja žurim, znate. Jako je hladno. Nemoj izlaziti, joj. Sada radim, ne mogu ih natrati. Ovaj patak je umeđu vremenu došao. Da se okupa malo. Ali ako patka nije tu, šteta onda. Ne mogu da verujem da su ušli. Vidim da je patka, da su patkama prljava leđa. Evo, među vremenu pevaci. Tu su. Čekaju bolje ili lošije dane. Sada ću ih uterati. Ne znam zašto, ali bile su malo napolju, tako dalje. Već pada mrak, skoro je 5 sati. Tako da ih moram uterati. Da, propustit ću ih sutra.
Tako da, hvala vam što ste gledali video. Ako imate pitanja, pišite u komentare. I nešto sam ostao dužan da vam pokažem gdje nose mošusne batke, odnosno tamo u ovom čošku koju progledate. Tako da, da. Ćao!